Bravo, ljudi, to je ta energija, to mi treba. Odlični smo, e. Ništa, mala piš pauza, pa nastavljamo. Kako smo dobri čovječe! Brate, ovo je sve gori i gori raskrčeno publiku. A, brate, nije toliko loš, mislim. Jeste loš, a nije katastrofalan. Jel bi se ona ljutio da ga zamolimo da malo ne peva? Ne bi se naljutio, samo bi upao depresiju. Pa da, emotivac. Čekajte, ljudi! A šta mislite da nađemo jednu pevačicu? Šta ti bi opet da se oblačiš u žensko? Ne, ljudi, stvarno, jednu pravu pevačicu. Mislim, šta, ono, okačim na zid, audicija, probamo. A mislim, pazi, jedna pevačica uz njega, to će da pokrije, neće se ni primetiti kako on peva. Pazi, to uopšte nije loša ideja. A to da mu preložimo kad se vrati iz Klonje. E, ljudi, smislio sam sad u Klonji novi hit, pazi ovo, iz G. Kad hoćeš da piškiš, ti podigni dasku, jer će da ušljiskaš ti od šolje masku, posle tebe piškiće, i onda iste, možda neka ženska, i trrrr, zapišana daska, baš bi bila greška. Žao mi te. Zoki, vidi, nešto smo jako dobro smislili. Aha. Pazi. Sad ću da ti objasnim. Sram vas bilo. Dame i gospodo, nakon velike audicije koju smo organizovali, na kojoj se prijavile desetine, stotina, hiljada talentovanih pevačica, mi smo izabrali, samo trenutak, 10, 20, 40, samo jednu. Molimo kandidatkinju da dođe na binu. Izvolite! Sad je, da. Predstavite. Ja sam. Ja se čuje? Recite, kažite 666, probajte. 1, 2, 1, 2, ja sam, dobro sam Anica. Izvolite, sedite, lepo je to, gospođice ili gospođo, ne znam, što imate lepo mišljenje o sebi, ali ovde na žiriju da proceni koliko ste zaista dobri. Jedan. Odlično. Ali, kako? Da. Recite... Da? Recite nam, mi tražimo dobru pevačicu, vi tvrdite da ste dobra. Je. Samo još da znate da pevate, jel? Ne, ja sam stvarno... Verujem ja dobra. Da ste vi dobra, ali mi ćemo to ovde da procenimo. Da. Jel znate da pevate? Ko bre da zna da pevam? Pa ko zna, pa ko bre da se skida go? Ovo nije taj kasnik. Pa ko bre, ne, alo, to. Daj harmoniku, daj harmoniku. Ajde. Izvinjam se, daj. Nisam ja Saša Popović ovde da imamo harmoniku, ovo nisu Zvezde Grandove, ozbiljan bend. Daj, ajde. A tu harmoniku imamo. Hoćete nešto sa ovom, a? Hoćete? Ajde da vidimo. Tvoja mundharmonika, što noćas meni svira.
muzika. Taj nežni slatki bol, sećanja nežna donosi i usred grudi bol. Pa srce čini bip bip. Halo. A toliko smo samo uvijeli. Hvala, spontani aplauz. Ja sam mislio da i vi vidite, ali dobro. Lepo ste ovo izveli. Plus, plus. Dobijate jedan plus ili krst, ne znam da ste pravoslavka, dobit ćete krst, ako ste religiozni, dobit ćete plus. Recite nam, Anice, imate li bilo kakvog iskustva na sceni? Se važi pozorište. Kako? Pozorište. Koje pozorište je? Epo, onda ne. Ne, ne, na sceni, u smislu javnoj sceni, castingzi, reality programi, talenat, prvi, drugi, treći glas Srbije, četvrti, na sceni. Da, a nisam ni talentovana, tako da ne. Jeste čuli, Anice, za prvi gas Srbije? To je ono gde se takmiče u ispuštanju gasova, Georgije procenjuje po intenzitetu, jačini i mirisu. Ne kažem, ne vidim vas tu, više vidim sebe i pojedine iz benda. Jeste, nisam prošla. Niste, ali dobro, pozorište, pojedino pozorište, stavit ću vam mali krstić. Dobro. Mali krstić, hvala. Ide. Hvala. Dobro, uostalom, kad može vlasnik pečenjare, onaj da bude direktor Kolubare, i modelsica narodni poslanik, što ne biste i vi s pozorištem imali iskustva na sceni? Tako, ja se slažem. Dobro. Još jedna vrlo bitna stvar. Vi kao eventualna buduća pevačica, odnosno pratići vokal našeg benda, morate davati primer mladim ljudima. Malo mi je neprijatno da vas to pitam, ali da li ste koristili opijate? Ja? Ne, opijate, ne, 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 ne. Marihuana? Marihuana, ne. Znate ono? Dobro. Ekstazi? Ne, ekstazi, ne. Kokain? Kokan? Kokan? Ne, ne. Ja sam apsolutno protiv svih kako prirodnih, tako i sintetičkih droga. Ne. Dobro, hvala. Zaključujemo da se Anica dobro skinula sa kokana, kao i mnogi drugi. Morao sam. Prelazimo sada na test iz prirode i društva, to je formalnost, spremni? Vrlo jednostavno. Ajde. Pazite, ko krave? U smislu... Vo. Ko mačke? Mačor, naravno. Vrlo dobro, ko ovcu? Čobanin. Može da se prihvati odgovor u određenim delovima Srbije i dan danas vlada ta lepa tradicija, ali to nije sada tema. Gle, e, ovan. Ovan je ovan, tu. Ovan, naravno. A, kobilu? Konj, valjda nju. Anice, pa ovo bi mogla da bude sjajna kompozicija. Hajmo spontano. Pa zašto ne bi? Jej!